I pozdrav youtuberi, ovo je novi otvoreni kanal, zvaće se Gaming Nova. I da počnemo. Evo što imamo od igrica, ovo mi je Skype. Šta imamo od igrica, imamo Cup, World, Rust, Terraria, Assassin's Creed, Battlefield i tako. Onda možemo da snimamo neki tutoriali, imamo Minecraft, bit će možda giveaway-a, neki premium accounta i tako. Znači imamo i Naruto, Ultimate Ninja Storm 3, OP igrica, Outlast, isto, World of Tanks, Sleeping Dogs, The Forest i tako. I šta više da vam kažem, znači izaberite igrice koje ćemo prvo da snimamo, preplatite se na kanal, šerujte da i drugi vide na ovaj kanal i da od programa ćemo koristiti Sony Vegas, After Effects, Fraps naravno za snimanje, vidite da je uključen dole. I ja mislim da je to, šta drugo da vam kažem, nego vidimo se